Portrait. Pa dobro, to mora neko da se vidi. Ne, treba. Snimit ću ja sve to, ne boj se. Da, pa šta, od kad 2000-te? A to je na kako se to kaže da? Veliku muku i nije uopšte, meni jasno zašto smo mi dobili taj prostor. To je najveća muka, to je već 20 godina. Da su to nama dali zato da bi nekom sačuvali, da bi te otvorio kao fančinu, ili je to opet na drugi neki besec urađeno, pa se mi nismo dovoljno dobro snašli da shvatimo to, ali u svakom slučaju to je nekakva muana, pa nije mi jasno zašto su nam dali taj kredit, ne znam, koji zasluži da bi takav prostor koji jeste nacionalizovan, koji je tuđ, pa su oteli, pa onda sad to nama pododelio, mi smo ga dobili bez svetla, bez struje, u struje u dugovima, derutan, razrovan, pre toga je bio neki kupleraj tu, i onda smo mi to posljedno godinu i po dve dana se mučili, trtili da to sve sredimo, dovedemo na kakav red, i onda ne znam kako se opet pojavom u tom poslovnom prostoru, promenulo i ukravilo sprav nas, uveli se nam struju i to je negde 2001. Kako su nam uveli struju, nama je proradilo sve, ovo smo onda nazvali art klinika, onda smo napravili show galeriju, onda smo napravili radionicu koja obslužuje i trebalo bi da obslužuje, napravili smo šank koji je bio razdor svega, to će se vidjeti šta je taj šank, 3-4 puta je on padao, pucao, u više kao međuljudski odnosi nego što je to on sam mogao da danas isplati. Napravljen bioskop varijanta, napravljeno ono gnezdo gde je trebalo i gde je radilo zapravo sve što se tiče tehnike i sprovođenja videa i raznih ostalih dogodopština koje smo ovde osmišljali. Eto, to bi bilo za neki uvod. Ovde se pretpostavlja da je živao Miša Dimitrijević, a taj Miša se opet vodi kao da je ubijen od Jaše Tomića. Kad čovjek razmisli, 10 godina je jako velik period i tu sad smo upali u štenećak i sad to treba je preživjeti ili ne, i eto, tu je. Ne može se reći da ti je mladost prošla ovde. Da, nekima se može reći da je mladost prošla, meni nije, hvala Bogu. Ja sam došla u art kliniku sa knjižarom. Knjižara je u međuvremenu propala od negde od početak 2009. kad smo se doselili. Ja mislim, nadam se da još nisam propala. E sad, kako je to bilo? Pre toga knjižara je nekih 12 godina radila na Filozofskom fakultetu, dosta uspešno. Postala je neka vrsta univerzitetske knjižare i po nekima je to bilo jedno od tako prijatnih utočišta u okviru tog fakulteta. Međutim, mislim, 2007. 2008. tadašnja dekanica Ljilja Subotić odlučila je da izbaci knjižaru sa fakulteta, smatrajući da ona više nije potrebna i taj prostor je trebao za neke druge planove. Jedina osoba koja se zainteresovala za moju sudbinu i za sudbinu knjižare, mada se mi tada nismo baš tako dobro poznavali, bio je Nikola Džafo, koji me je pozvao da premestim knjižaru u art kliniku, u ovaj ugao gde je bila prodavnica, neka mala umetnina i neki to second hand stvari. Dugo sam se doživljavala kao neki spoljni saradnik, kao neko sa strane koji je se tu prosto našao, ali polako sam se sve više integrisala u rad klinike i nekako za sve ovo vreme postala njen deo. E sad, šta je, pošto sad ovo testamentarno, šta dalje bilo sa knjižarom, šta će biti sa... Knjižara, pa... Verujem da će njen najbolji deo, onaj koji se tiče neke umetnosti, da li vizualne, da li muzičke, da li književnosti, krenuti za mnom i za art klinikom, a ovaj drugi deo koji je prosto neki relikt nekog prethodnog knjižarskog života, on će ući, krenuti zajedno sa klinikom publici na noge i biti rasprodat na kilu. Ipak ga ne može čovjek da uništava te knjige, to nikad ne bih mogla. Šank? Kome šank? Šank je bila ideja da se sve iz
tog Šanka može. To je isto utopija, ali dobro, to je i vreme bilo utopija. Da se može koja šta, kako se to kaže, koja šta u Srbiji? Šta, isfinansirati? Isfinansirati, malo zaraditi, okupljati, i uopšte... E, uvijek smo imali Šankera koji je bio veći maher od svih nas. U tom smislu, odnosno nije bio veći maher, već je taj zanat, valjda takav da ljudi kad se za Šankom stasaju ozbiljnije, profesionalnije u odnosu na kako zaraditi, kako ukloniti, skloniti pare i tako dalje. Imali smo, bilo je problema uvek. E, onda smo imali smo raspisan konkurs za Šank, pa je taj Šank imao razne oblike, razne varijante. Da, gde je onaj prethodni varijanta sa onim plastikom? Jedan deo, valjda postoji tu nekako. Pa tu je 5-6 ljudi saučestvovalo, bilo baš onako, izvedba. Maksimalno interesantna i Šank je bio umetnički rad, može se reći. Dobro, ovaj sad je praktičan. Ovaj je onda, pošto se prvi Šank raspao oko dobiti raspadele, onda se pravio. Onda se ukinuo Šank, onda je bio period bez Šanka. Onda se ponovo, koliko je to 10 godina ekipe, kako su se stvarale, opet došlo do poverenja da opet Šank može nešto da uradi. Onda se taj Šank menjao i on je isto zaseban, zasebna priča. Šok je napravljen od bivšeg magazina kafančine koja je bila prethodno u ovim prostorima i ona je kao moment povratak dignitetu i ostalim stvarima koje su bile neophodne 2000. godina i u onom velikom poverenju u novu vlast. Šok je bio smišljen i on je nekakva inovacija u galerijskom istupu, nastupu, on je pravljen za jednu osobu, on je pravljen da bude red ispred. Zahtevan je u toliko što kogod izlaže, pošto ide kroz konkurs i umetnički savjet da zadovolji sve potrebe koje su po nama. I kao pravilo bilo je na granici, više eksperimenti i pokušaj da se reši nešto što je prostor i u prostoru. I Šank je, kako se kaže, zaživeo, preživeo, ja mislim da će oni jedini imati, kako se kaže, budućnost i izrašće na ovoj eutanaziji koju smo mi isposlovali sa ovom art klinikom i to je moment koji će, ja mislim, ponovo okupiti i krenuti negde, Šank, Šok. I taj, ovu galericu, malu smo nazvali, ono, Šok. Šok galerija. Da ne ulazim u... Tu ima gore ovaj video nadzor, kao da se snima. To je ideja bila da li to funkcionisalo, nije? Jeste funkcionisalo, u jednom momentu i funkcioniše. Ja mislim i sada to radi. Ali se više to ne pregleda i ne prati. I taj video nadzor jeste bio za publiku da se prati kad uđe, da vidi kako se ponaša, pošto je jedna osoba tu. I takve izložbe su i koristile taj ceo sistem za nadzor, jer mogućno je da taj materijal ko se ispregla može njega nešto da se napravi. A taj Šok, taj nadzor smo osmislili pod neke izložbe koja se ticala Monalize, pa da bude sve samouverljivo, onda je ceo ovaj prostor u stvari pod video nadzorom. Okej, šta bilo dalje sa Šokom? Šok, to sad ne znam da li, mislim da on je u momentu kad smo mi se odlučili na eutanaziju, kad smo odlučili da tu desetogodišnjicu kao jedan ciklus dovršimo i dokrećemo, ispostavio se da ima on budućnost i mogućnost i ušli smo nekakvu građevinsku ambiciju i onda smo shvatili da ti Šokovi mogu da budu lanci kao najveće korporacije što imaju, na primjer, McDonald's, lanac, restorana, tako smo se mi usudili pa smo počeli s gradnjom malih šokića po u našem gradu gde smo i
neke smo dovršili, neke pripremamo i to je ono nešto što bi moglo da bude odskočni moment i izlazak iz podruma, šta smo ono rekli, na svetlost dana, publici na noge i tako dalje. Iz mračne prošlosti u svetlu budućnost. Iz mračne prošlosti u svetlu budućnost. To je... Upcrtavanje. Ovo je dug da vratimo nekoj. Ali nije bitno. Ovo je koliko? 700. 700. I ovo gledaš ovdje su zavljeno. Tu ima cijelih izložbi. Sve su ostale. To je kao nisam nekad prije. Radionica je ideja da u okviru ovog tu malog kompleksa podzemnog imaš mesto gde možeš da opslužuješ tako da bi šok bio urađen i pripremljen za sve zahteve umetnika koji dođu i imaju ideju šta bi uradio. I ona je bila u pokušaju ne znam koliko puta. Najveći problem jeste što svako ko bi trebao da bude domaćin radionice bi morao da bude i odgovoran. E, ta odgovornost se nikad nije ispostavila i nikad se nije uspostavila da bi neko ko je imao koristi od radionice, pre svega lične, onda i pokušao da radi iza šok. To se stalno prepričalo, napričalo i nikad nije došlo do pravog funkcionisa i da je ova radionica zaživjela u punoj meri. E, ovde je deo od bivšeg šanka. E, onda su se ti koji su trebali da budu glavni majstori menjali. Oni su uvijek imali neke sasvim sedme ideje oko onoga i u stvari uvijek je bio neki lični interes, ali to je problem sa svime što se dešava u ovoj Srbiji. Pred svega lični interes, a u stvari saučestvuješ i u kolektivu i tu je nekako mimikrija. Pa ajde, to je Miletić. To je Miletić u pozorištenju, pod jednom trenutku postao Miletić scena. Odnosno, on je krenuo kao neka pozorišna predstava i ovo se pravilo kao neka scenografija koja je trebala da služi za to, za Mišu i Jašu, međutim onda u određenom trenutku sama ova konstrukcija postala kao neki dobar objekat koji bi mogao da posluži za neku mini scenu koja bi bila lutkarska ili neka alternativna varijanta, onda je u jednom trenutku kako ta zamišljena predstava na osnovu koga je nastala, ona nije realizovana, odnosno ono je konstantan proces realizacije već 3-4 godine. Jednostavno, tu se uvek dešavaju neke stvari, dolazi do nekih primaka i odstupaka. Jednom trenutku ušla je ta neka, da kažemo, ideja da ona postane i dečije pozorište, pa je u njemu odrino nekoliko dečijih predstava koje su bile, možete reći, saista lepo uspešne i lepo prihvaćene od dece. Onda je on u jednom trenutku rešio da izađe van Artinike u kome inače dejstvovao i izašao na ulicu Miletiću. I dva puta ili tri puta je izlazio napolje i to je baš bilo lepo. E onda u određenom trenutku opet je nastao odstupak od njega, pa je rešeno da te dečje predstave budu samostalne, to je stvar van njega, van scena Miletića. I sada je problem zbog njegove veličine, zbog njegove konstrukcije, šta s njim, da li ga sačuvati, da li ga pokloniti, da li ga donirati, da li ući u neku drugu vrstu saradnje, postoji ta neka ideja da sa Šosom se uđe sa Miletićem i da tamo deca zapravo prave scenu, scenografiju, da kreiraju predstave uz pomoć, ajde kažemo, nekoga ko je bio sa njim najduže. Eto, neka vrsta pomoći da bi, eto, prosto on zadržao taj neki život dečijeg pozorišta ili će se napokon realizovati ta predstava. Mislim, to je neka njegova budućnost. Možda. Miletić. Miletić. E, sad kad smo kod tehnike, ovo se zove čekmeže ili ga zovemo čumeže ili ga zovemo kaves i u njemu se nalazi većina tehnike koja je skupljena za 10 godina. Zašto je to interesantno? Zato što je jako teško kupiti ili dobiti bilo kakvu tehniku u svetu nevladinih organizacija i onda je
uvek to neko snalaženje i premošćavanje, odustajanje od sobstvenih honorara i poludoniranje, tako da je za 10 godina to napravljena jedna solidna tehnička osnova koja je pre svega bila okrenuta ka formiranju, eto, u zadnje vreme formiranju pozorišta, pa eto, ovde imamo i sasvim jednu regularnu mašinu koja može da podmiri svetlosne efekte. Imamo, na primjer, 12-kanalnu miksetu koja može da služi i za bendove, i za predstave, i za različite stvari. Imamo i kompjutere, imali smo kameru koja je ukradena. Imamo nekoliko mikrofona, slušalica, imamo dosta pokvarene opreme koje među vremenu nestalo. Imamo kamere, imamo zvučnike, štampače i jedan pokvareni skener. I mislim da to možda zvuči malo čudno, ali na neki način ta tehnička opremljenost pokazuje neku ozbiljnost. I šta dalje bilo sa tim? Da će sa tim? Tehnika ide uglavnom cijela sa nama, možda ćemo jedan deo tehnike donirati ukoliko se desi taj neki pomak, odnosno pomak od zadržavanja ovog prostora za neku pozorišnu produkciju. Upa, ovo je sasvim pristojno. Da, ovo, kako inače, ovo je sad još i pristojno budući. To je sad šut koji neće da se vidi u prostoru. Ali ta vrata, to su ta zazidena vrata koje vlasti nisu dozvolile da se izlazi, koji izlazi u dvorište kuće. I to treba isto snimiti, dokumentovati. Iza je betonski zid, kao da si zatočen. Dobro, to je razlog zašto ovde ne može da bude kafana. Pa, niti bilo šta sad po ovim novim zakonima, imaš dva izlaza, tako. Ali to je isto sputavalo kliniku u toj izlagačkoj delatnosti, jer ti mnogo toga nisi mogao da uneseš kroz ona mala uzena vrata. Plus, hendikepirani ljudi nisu mogli da si ulaze. Niz ono malo stepenić i odmah si susretan sa nizom nekih poteškoća koji... Eto vidimo. Dobro. Šta će biti sa ovim što je ovde? To je deo za odstrel. To će se baciti, glavno. Mislim, ne znam da li to ikom treba. Jedino što je tu ima tih srećkovih. Dosta konstrukcija koja... Vjerojatno je njemu žao da baci. No, to je zanimljivo da gde završavaju sve te stvari koje žao ljudima da bace. Pa da, ali svako... Mislim, svako od nas je nešto tu ostavlja i donosio. Neko će donese nešto fulno. Da, svako ima taj pik da koristi te prostore na taj način. Tako da većine tih nekih stvari su jednostavno zaboravljene. Ima dosta tih radova drugih umetnika koji nikad nisu se udostojili da pokupe svoje radove i onda šta s njima? Mislim, glupo je da ih uzmeš, glupo da ih baciš, glupo da ne možeš da ih izlažeš, ali ako nekom nije stalo da to pokupi i uzme nazad ka sebi, onda ne znam, to je tako neki zaostali umetnički rad. Viš, mislio sam da će se ovde još možda zateći Nilske konje, ali to je isto dao motiv. Nilske konje smo napravili slobu. Aha. Slobodana Miloševića. Znaš? Ne znam. Ono sve što je on, samo smo mu sašili, kako se zove, okovratnik i glava se ušrfila. A ne, okej, mislim, da, znam, za ovo telo Nilskog konja, glave. Eto je ono što je najjača stvar bila, Filipe, to sad može, je li to svako... Taj koji možemo nas zada obučeva. Aha. A sad da nas snimi go, Sloba, ej. U čoveče, ja sam se malo raširio tad, ne znam daš... Ja sam slušao. Da. Scena na kojoj stojimo, to ostaje. Ostaje, to je bila posebni napor investiranja u tu ideju o pozorištu, o malom pozorištu, o tim mogućnostima koje su se ukazivale u... dogovoru sa glumcima i s raznim prijateljima. I onda je bio zahtev da bi bila ona i elastična i sve to. Pa je po svim propisima napravljeno dole žima, pa ova blažujka je napravljena scena koja je ugodna, nije beton i to već. I održano je to i fin predstava.
A ovo što se sad tu, to je scenografija za nebeski odred koji proizvode ovi mladi Mija i glumci. Eto, ko nije verovao kad je bio odlazak u Belo da će ovo zaista da ode, sad ima. Sad ima šanse da sumnja. Thank you.